Za sebe volimo da kažemo da smo zemlja košarke, ali i zemlja vaterpola. Malo smo i zemlja odbojke, a sada već sa punim pravom i zemlja tekvondoa. Neverovatni uspesi srpskih sportista nastavili su se na nedavno završenom evropskom prvenstvu u Talinu uz apsolutnu dominaciju tekvondista iz Srbije i 8 osvojenih medalja, 3 zlata i 5 bronzi. Sa gostima Tanjuga, Nađom Tešić, Elo Marić i njihovim trenerom Predragom Kovačevićem razgovara naš Nemanja Đorđević. Sebe volimo da kažemo da smo zemlja košarke, ali i zemlja vaterpola. Malo smo i zemlja odbojke, a sada već sa punim pravom i zemlja tekvondoa. Neverovatni uspesi srpskih sportista nastavili su se na nedavno završenom evropskom prvenstvu u Talinu uz apsolutnu dominaciju srpskih tekvondoista i 8 osvojenih medalja. Tim povodom gosti Tanjuga su Nađa Tešić, Ela Marić i njihov trener Predrag Kovačić. Dobar dan pre svega i dobrodošli na Tanju. Hvala vam na odvojenom vremenu. Pošto sam vam čestitao nekoliko puta, evo da vam čestitamo na neverovatnom uspehu još jednom i u programu. Zaista neverovatan uspeh, 14 takmičara, 8 osvojenih medalja. Pre svega, Nađa, ti zlatnu. Ela, ti si osvojila bronzu među seniorima. Za početak bih zamolio neko od vas dve samo da približe našim gledalcima, pošto su uporedo bila dva takmičenja u Talinu. Uporedo su održavala Evropsko juniorsko prvenstvo i Evropsko seniorsko prvenstvo u olimpijskim disciplinama. Pa da, to se održavalo u istoj hali i u istom prostoru. Naravno, oba takmičenja su bila izuzetno jaka. Mi smo kao reprezentacija i juniora i seniora držali smo se svi zajedno i ja sam imala tu sreću da uzmem medalju na oba turnira. Pre svega, ti si sa 16 godina postala državna prvakinja. Evo sada, kažu mi da si prerasla juniorsku kategoriju, osvojila si prvu seniorsku medalju, još uvek nisi punoletna, a već sledeće godine su olimpijske igre u Parizu. Da li je realno očekivati taj neki niz? Pariz baš i nije realno očekivati, jer ipak još nisam, nemam dovoljno bodova, kao što ste i vi rekli, još nisam senior, ali naravno svi ti uspesi koje sam ja zaređala do sada i u seniorskom konkurenciji, stvarno sam ponosna na sebe, jer ipak retko ko je to uspeo da uradi. Ne, stvarno je zaista neverovatan uspeh i verujem da su vam svakodnevna odricanja takva da ona prosto bez njih nije moguće da postignete ono što ste postigle. Nađa, kada si ti u pitanju, ono što je jako specifično kod tebe da osim tog, da kažem, i fizičkog i socijalno-društvenog odricanja, ti si odrasla si, živela si u Kanadi, čak si žrtvovala, ako sam dobro razumeo, jednu godinu školovanja da bi se u potpunosti posvetila, evo na kraju, zaista velikom uspehu. Da, mislim, ceo život živim u Kanadi i tamo sam odrasla i kad je krenula korona odlučila sam da dođem u Srbiju da malo treniram, da vidim kako je i toliko sam zavolela ovde sport i tekvando u Srbiji pa sam nastavila da se borim za Srbiju. Verujem da je njima, pod znacima navoda, najteže jer su one same na borilištu iako ste vi tu odmah pored. Da li ima mnogo ponosnijih ljudi od trenera kada njegove učenice i učenici prave ovakve uspehe? Pa ne verujem. Verujem da smo mi treneri i njihovi roditelji na prvom mestu. Nađa je ovako došla kod nas u klub, kao što je rekla, i super je prihvaćena i kao da je kod nas od uvek. Ali većina članova nam je tu od malih nogu i putuju cele godine sa nama, provode vremena na pripremama i tako dalje, tako da ih gledamo uglavnom kao svoju decu i kada oni tako nešto urade, to su trenuci za koje se živi kada je ta sreća jednostavno neopisiva rečima. S obzirom da su uglavnom većina takmičara je specifičnih godina sa specifičnim ponašanjem, da li se one kroz treninge, da li to može se vidjeti da su zapravo tinejdžerke, da li imate te klasične probleme, pošto kažete da gledate na njih kao na svoju decu, koliko vam tekvondo pomaže u tome da ih usmerite i da možda obuzdate te neke stvari koje su normalne za njihove godine? Pa samim tim što su u sportu, su zreli od svoje generacije puno. A samim tim što se takmiče, a takmičenja su život u malom, prolazite kroz pobede, poraze i razne iskustva koje vam život ovako servira normalno, one su još zrelije nego obični vežbači bilo kog sporta. Naravno da su oni klasični tinejdžeri da prolaze kroz razne probleme, zaljubljivanja, krize i tako dalje, ali opet smo mi tu i tu su roditelji i oni i onda moramo, to je taj trougao koji mora da sarađuje uvek da bi se svaki problem rešio.
Vi ste u srpskom tekvondou više od 15 godina. Osnivač ste i glavni trener u teniskom tekvondou klubu Azija. Od 14 takmičara, vi mi ispravite ako grešim, 7 od 14 članova srpskog tima, 7 je bilo iz vašeg kluba i svih 7 osvojilo medalje. Kako ste rekli, tamo su učestvovale dve reprezentacije. Juniorska reprezentacija brojala 20 takmičara koji su izabrani iz otprilike 60-ak klubova svojim rezultatima koje su u posljednjih godinu dana imali. Seniorska reprezentacija je brojala 14 ljudi i tu smo imali, koliko nas je bilo u tu, vas dve, Aleksandra Golubinog, 5 takmičara je bilo iz našeg kluba u seniorima i 2 takmičara, znači njih troje, ela imala dupli nastup, njih troje je bilo u juniorima. I uradili smo nešto što je neverovatno i nama i dan danas. Od 7 takmičara vratili smo se 7 medalja. Ela je nastupila znači, u 2 kategorije, u juniorskoj i u seniorskoj. Uradilo je do sada što niko nije uradio, usvojila je zlato u juniorima, bronzanu medalju u seniorskoj konkurenciji. Prva je objedinila medalje, faktički. Pa da, prošle godine je bila 3. na svetu u juniorima takođe. Samo je nastavila ovaj niz, uspešan niz. Nađa je sada prvi put nastupila za našu reprezentaciju i na prvom turniru se već dokazala osvojiši zlatnu medalju i pokazala je koliko vredi. Koliko vama taj prelazak, baš smo razgovarali pre ulaska u studio, iz koliko se razlikuje, verujem da se razlikuje juniorski i seniorski nivo takmičenja, koliko je konkretno tebi bilo teško da nastupaš sa svojim godištem, tako kažem, i da onda 2 dana, dan, 2 kasnije nastupaš sa seniorima? Pa ja stvarno sam nekako sebe psihički ubedila da to nema neke veze. Ja kad sam već radila svoj prvi seniorski turnir, ja sam bila druga. I zato što sam nekako znala da imam sve što i one. Samo one su možda iskusnije od mene, ali nekako to je sve bilo u mojoj glavi i dalje mi teško ne padaju ti seniori. Mnogo više volim da radim seniore nego juniore zapravo. A taj prelaz, pa ja sam na seniorskom iskreno od sebe, kad sam uzela tu medalju, očekivala finale i onda kad sam izgubila polufinalu, nekako sam malo psihički pala i najteže mi je palo da se dignem za 24 sata, da odradim juniore, da sam bila ipak u top 3 favorita i uzem to zlato, jer ali shvatila sam da sam toliko dobre rezultate pravila u juniorima da zaslužujem više od ostalih i nekako to me podiglo i zbog toga sam najponosnija. Zaista zvuči, mi ja stvarno imamo tu privilegiju, ja često to govorim u našem programu, imamo privilegiju da živimo u zlatnoj eri srpskog sporta, jer manje više ne prođe 2-3 dana da neko, i to su mahom i olimpijski sportovi. Šta je vas navelo da se bavite tekvondom, generalno borilačkim sportom? Opet pokušavam da razbijem neku stigmu u našem društvu koja postoji, gde devojčice se bave određenim sportovima i generalno dečaci se bave konvencionalnim sportovima. Šta je to što je vas privuklo da kažete evo ja želim da se bavim ovim sportom? Pa recimo meni, ja sam gledala kao mala Bruce Lee filmove i baš me nešto povuklo taj borilačke veštine i kaže mi uvek baba kad sam bila mala da sam udarala uvek nju nogama i kad sam imala 2-3 godine. Tako da eto kad sam napunila 10 godina videla sam nešto da ima karate, tekvando pa sam odlučila eto da probam da budem kao Bruce Lee i eto. Ela, kad si ti u pitanju? Pa ja sam kao mala trenirala sve sportove koje postoje i nekako je došao i tekvondo na red i to je bio jedan sport koji mi je na prvom treningu baš onako legao i samo sam ostala u tome, svidelo mi se. Nije bilo nekih. Čuli smo treneru stranu priče, a koja je vaša strana priče? Kako vam padaju obaveze? Da li je strog trener? Da li ima mesta za šalu? Da li je uvek apsolutna disciplina? Uvek ima mesta za šalu, naravno, pogotovo što stvarno mi smo svi jedna porodica, to svakako poštovanje prema trenerima je uvek tu i treneri su strogi za stvari za koje treba da budu strogi, naravno, treninzi, pa nekako jeste to sve teško, trenirati 2 puta dnevno svaki dan, paziti na ishranu konstantno, ići iz turnira u turnir, nekako nema to toliko odmora, ali mi to volimo i onda nam ne pada to toliko strašno koliko zvuči kada izgovaramo. A kako usklađujete sve to, obaveze turnira, vi ste sad već ozbiljno u profesionalnom sportu,
kako sve to isklađujete, verujem da nije baš tekvondo 24-7 sve vreme, jako verovatno razmišljate o njemu 24-7. Kako usklađujete ove druge ostale obaveze koje svakako morate da ispunjavate? Pa mi to shvatimo kao da je nama to normalno. Možda nije drugim ljudima, ali nama je to, mi smo odrasli tako da imamo, moramo i školu da izbalansiramo i tekvando i prijateljstvo i sve. Tako da samo smo tako naučili, jednostavno to je naša normala. Kao što devojke kažu normala, ako sam ja vas dobro razumeo, već za dva dana sledi put na novo takmičenje. Pa Nađa već sutra putuje na Grand Prix. To je prvi put je pozvana na Grand Prix, a to je nešto posebno. 32 najbolja takmičara na svetu su pozvane. Ovo je njeno prvo učešće na Grand Prix-u. Imamo još jednu devojku, Aleksandru Perišić, koja takođe put. Ona je već bila druga na Grand Prix-u. Ona je druga na svetu, bila u Meksiku prošle godine. Sad isto prvakinja Evrope na ovome. I ona je najbliža olimpijskim igrama i Srbije. Peta je na svetskoj rang listi. Ona već ima iskustvo toga od prošle godine. Nađa joj se sada priključuje. Naš drugi trener Petra putuje sa njima tamo, a ja putujem na svetsko kadetsko prvenstvo u Sarajevo i na turnir sa Elom i ovom mlađom garniturom koja se bori za nove bodove kako bi isto došla do tog nivoa gde su one sada. A možete da približite isto kao što sam ih zamolio gledalcima, sam sistem rangiranja za olimpijske igre, šta je potrebno da konkretno u tekvondovu jedan borac ispuni da bi se našao u Parizu, evo primjer radi? U tekvondovu svi kažu da je sistem kvalifikacije u tekvondovu najteži od svih sportova. Vi možete da budete svetski prvak i možete da budete i evropski prvak, ove godine i dalje nećete učestvovati. Prvih šest je bilo nekada direktno kvalifikovano, sada imate dva velika turnira, Grand Slema, gde ko napravi najbolji rezultat na ta dva turnira je direktno kvalifikovan i samo pet sledećih je direktno kvalifikovan. Ostali imaju samo jednu priliku, to je kvalifikacioni turnir, gde onda dođu svi najbolji borci po kontinentima i tu se boriš i tu moraš prvi ili drugi da budeš da bi otišao tamo. Ja, ako nemaš prilike, možda si bio i svetski prvak i prošle godine i ove godine, što znači sigurno da si dobro rangiran, ali se bodovi skupljaju godinama. Godinama se skupljaju bodovi i ne možeš tako brzo da se približiš onim najboljim takmičarima svetske klase. Ja bih voleo da generalno naša javnost i za početak naši gledalci shvate da kada budeš i 7., 10., 12. na olimpijskim igrama, da je to neverovatan i nestvaran uspeh, iako naravno smo mi naviknuti, ali prosto i vi ste po znacima navoda delom krivi, kad kažem vi mislim na naše sportiste, jer ste nas razmazili sa velikim brojem medalje, sa onih najvećih takmičenja. Pre nego što zaključim ovaj naš razgovor, zamolio bih samo devojke da li imaju možda neku poruku za devojčice, i to za one devojčice, naravno i dečake, ali njima je to nekako bliže, koje baš taj moment da je to kontaktni sport, da tu ima neke tuče, da tu ima udaranja i da one možda neće biti baš tako lepe posle svake tuče. Da li imate neku poruku za njih koja bi im ukazala na to da ipak je tekvondo jedan divan sport i da to ništa zapravo nije strašno? Pa, znate kako, ja na to gledam. Ako to voliš, neće te zanimati da ćeš ti posle borbe biti lep ili ne. Nekako mene stvarno ne zanima da li ću izaći puna modrica ili bez jedne. Ako treba da dobijem posred oka, imam šljivu, a da uzem zlato, onda okej. Tako da nekako to je sve do mentaliteta. Sve je do mentaliteta. Jasno, jasno. Ništa, hvala vam zaista mnogo na ovom razgovoru. Ja sam uživao, verujem da su naši gledalci, a znate kako to ide kod nas u studiju. Obično kada ljudi ovde dođu, ako ne na prvom sledećem, onda već na onom tamo uzmu medalju, tako da ne bih da unapred zakazujem novo druženje, ali verujem da ćemo se u budućnosti itekako družiti i truditi se da ovaj sport, divni sport, približimo još više našoj javnosti i da cilj svega bude još i još više medalja za Srbiju. Mi se nadamo. Hvala vam. Hvala.